Ja sam Nenad Aleksić Ša, ja sam muzičar, a ne reality igrač, reper definitivno promenio ploču, obećao da se vraća na staro. Evo šta je rekao, da li će se držati svojih tvrdnji. U toku je emisija Narod pita. Usledilo je novo uključenje. Dobroveče, Ivana ovde. Pozdravila bih Sandru, ona je kraljica, legenda, kako peva i igra u kolima. Kao takmičar je takođe predivna, imam jedan savet. Ko je Tara Simov uopšte? Mala ulučarka, nevaspitana, ona nije tvoj nivo i nema potrebe time da se baviš, govorila je gledateljka. Hvala puno na lepim rečima, potpuno ste u pravu. Znam koji je to dan kada sam sama pevala u kolima, nasmejala se Sandra. Šta ćemo u životu Tara Simov? Pitala je gledateljka. Pa eto nismo više zajedno, odgovorio je reper. Samo se drži toga, stvarno si sjajan umetnik, drži se, zaista ti želim sve najbolje, nastavila je Ivana. Radim na novim pesmama i posvetit ću se sebi, kako mi kažu drage osobe treba ponovo da zavolim sebe, odgovorio je Nenad. Ivana se osvrnula na neke od komentara sa Twittera. Bravo Sandra, lepo si joj rekla, pročitala je voditeljka deo komentara sa Twittera. Da li će neko Nenadu da objasni da ga je ona samo iskoristila za 50.000 eura, glasio je još jedan tweet. Rešička tripuje da razgovara sa normalnim čovekom, nastavila je Ivana da čita tvitove. Realno, imaju prava to da kažu. Do skoro sam se ljutio, ali to je istina, mnogo sam se ogrešio o neke ljude, ubacio se Ša. Od pre neki dan imam neverovatnu podršku, čak mi pišu, nisam te voleo ili nisam te volela, mrzela sam te, ali sada te podržavam. Mnogi žele da se druže sa mnom da se vidimo. Ljudi vole da se priča istina, jasno da sada svi imaju prava da vide ovako ili onako. Ne bavim se time, ali mi je drago da su te uvrede nestale. Doduše na ulici su svi bili okej, ali ovako bilo je strašno. Sada se prevara žene i ne spominje, prokomentarisao je Ša. Drug se ne ismejava, drug se ne ponižava, sa njim se ne igra reality i ne pljuje se po emisiji sve vreme, bio je još jedan od tvitova. On je bio moj drug, a dok jeste, nisam ga nikada povredila ili ismevala. On nikada neće biti moj drug tako da mogu da radim šta hoću, samo sam ga trenutno pustila, jer sada priča istinu, odgovarala je pevačica. Šta je sa vašom pesmom? Pitala je Ivana. Radili smo na tome, ali posle izjave da me ne voli i posle svega što je bilo mislim da je glupo da mi išta radimo zajedno. Ja sam muzičar Nenad Aleksić Ša i ja sam umetnik, a ne reality igrač i tako će i ostati, rekao je Nenad. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.